Čekaj malo, veruj mi na reč. Granica je nebo, kad se sanuje bi da ti budem sve. Ne znam kuda idem, opratim te. Kažeš čekaj malo, veruj mi na reč. A imaš i bilo da mi nelo. Pa ono kože trage, znam da ovo nikad nisi imao. Prijatelj kože da ti mu. Udjelovat će biti plen. Bliže, bliže i teš mašata. Pataju maske i sam se znam ja. Volim da te slušam dok izgovaraš mi ime. Rekao si da nikad nisi voleo pre mene. Imaš palč? Kako veče? Raskid. Isto. Jebene laži. I prevar. Pa dobro šta, samo smo mi fini. A bolje je da bude ovako. Za nas je bolje. Kad bih ostao ovdje, bili bismo zajedno još par godina, pa bi to puklo. Ja izletao sam imao jer sam vidio bus koji ide ispred. I onda sam potrčao. Veruj mi da je ovako bolje. Ti ćeš ispuniti svoje snove, a ja odlazim da ispunim svoje. Sve što smo imali ostaće nam u najlepšim sećanjima. Uvek ćemo se sećati jedno drugo kao najlepše neukaljene ljubavi. Meni je ovo prvi put. Uspomene su suština svake inspiracije. Ti ćeš uvek biti moja inspiracija. Iva! Ej! Iva! Upao sam na Oxford! Uvek ćeš biti u mojim sećanjima, a sećanje su najvažnije. To su čak i stari Grci znali. Nije džabe Mnemosina, majka svih muza, boginja sećanja. Volim te. Nakon čitanja ove izuzetne autobiografije, zamolila sam našeg dragog gosta Mihajla Jocića da pređemo na ti, jer imam utisak kao da ga poznajem celog života. I kao da sve one tuge koje je opisao u svojoj knjizi našle su mesto u mom srcu i sve one radosti i osmesi također. Mihajlo, hvala ti što si došao. Hvala tebi na pozivu. Čini mi se da sada u tvom životu ima mnogo smeha. Pa ne bunim se iskreno. A sada da pređemo na onu najvažniju temu, a to je priča o tvojoj mladalačkoj velikoj ljubavi. Čini se da si sve suze isplakao zbog nje. Da, da, ostavila je veliki trag na mene i na moj život uopšte. Moram priznati da sam je često i sanjao, njenu bujnu plavu kosu. Zato sam i nazvao jedno poglavlje u knjizi Sanjam, sanjam. Ali ajde sada da ne otkrivamo previše o njoj, čitaoci će sami moći da pročitaju i da zaključaju sve što su radi.
Znaš, do skoro nisam razumela zašto je Mnemosina boginja. 9 noći za redom spavala sa čobanima. A da pritom nije znala da je Zeus. Boginja pamći. A ponaša se ko kurvetina. Ali ima smisla. Jer pamte se samo kurve.